Ja sam građanin Mesaroš Laslo. Interesuje ko će ovo finansirati i ko će garantovati za profit. To nam je osnovno. Pošto sam ja tu video da se tu spominje 33,4 zlatnih krugova i 103 miliona srebrnih krugova. To me jako interesuje, to je osnova. E sad idemo, imao bi tu jako puno. Imam isto problem oko opšte zainteresovane strane. Mi kao opšte zainteresovana strana, mi smo se dosta puta uključili u ove stvari, dali smo primetbe, dali smo predloge, mi smo dobili odgovor, ali to smo dobili od one službe koja je to obrađivala, ona nam je odgovorila. Znači, tu nešto ne štima. E sad, drugo, koliko se ja sjećam, prije ovog projekta Horvat i Horvat su napravili isto projekat. Ovo je revidirani deo projekta. Ili je novi, sad ne znam. Mislim, nisam stigao na internetu da ga nađem, pokušavao sam. Mi ovi građani koji smo, mi treba da damo tu primedbe u pisanoj formi, na internetu, to nismo mi ti za to osposobljeni. Trebalo bi to malo drugačije da se riješi i radna grupa da sedne sa građanima i da pita građane šta je vaša želja i šta ste vi hteli sa tim palićem, pošto vi to živite, vi to finansirate. I vi ste ti koji tu aplicirate na to. Evo ga, tu je palić, jezero palić, ono što ste govorili. Zadnji pasus u uvodu, treba pročitati što je dao pisac. I šta je od toga urađeno i šta nije urađeno. Vredi pročitati, jako je poučno i gde smo stigli. A imao bi tu jako puno, da je bilo modensko letovalište i te stvari, neću da vas zamaram, hvala lepo, ali ako ste zainteresani, stvarno bi bili zainteresani mi kao građani da učestvujemo u radu i da damo predloge i sugestije u vezi ovoga. Hvala vam lepo.